I veliki pozdrav svima, danas na testu imamo dva miša i dve podloge. Prije što počnemo recenziju, giveaway, da, nebo je sponzorisalo giveaway i rekli su nam M316 miš, odnosno ovaj ovdje koji kod mene, zato što rekli su, ej, ti će ga koristiš, neće čepa, pa kao ljudi više vole tebe, ne čepu, tako, šalimo se. Nebo je sponzorisalo giveaway, koji su uslovi, koliko će trajati, pa trajat će do sljedećeg... Trajat će do sljedeće nedelje, kada će biti live, kao što je bio juče, i u live-u ćemo izvući dobitnika. Tokom live-a će ići sud ko je pobedio, ali lajkujte našu Facebook stranicu, zato što ukoliko niste mogući da gledate live, Biće tamo. Znači, lajkujte našu Facebook stranicu, lajkujte Nebo stranicu, i ukoliko su mogućnosti, zapratite Nebo na Instagramu, znači će im, bit će još giveaway-eva u tom slučaju. Tako da, lajk našu stranicu i lajk Nebo stranicu obavezno. U opisu ćete imati formu da popunite podatke i sve ostalo, ostavite link do vašeg Facebook profila. Inače, neće biti klasičan giveaway, samo ono, da damo miš. Da, recimo, miš. Bit će neko pitanje koje će da bude u recenziji. Tako da morat ćete malo pročešljati te recenzije. Pa, odnosno recenziju i podloge. Tako da morat ćete pročešljati malo da biste odgovorili na ta pitanja. Inače, ako hoćete, sabojte se na naš kanal. Ukoliko već niste... Da, čisto radi reda. Inače, obavezno je da, kao što je Čepa rekao, lajkujte Nebo Facebook stranicu i našu stranicu ukoliko želite da pratite rezultate, a niste bili u live-u. I toplo preporučujem da također pratite Nebo na Instagramu, jer ćemo u tom slučaju dobivati i više... I još stvari na giveaway i na test. I na test, tako da zavisi dosta od toga. A mi idemo dalje. Na recenziju. Koji miš ćeš ti predstaviti danas? M316 i podlog G1, ti? A ja... G923 i G13 podlogu. Sad ovako, generalno, ovaj kompat je jači. Mislim, nisu kompleti, nego mi smo ih tako nazvali. Znači, G13 i G923 su jači kompleti u odnosu na ovo. M316 i G1 podlog, inače Nebo je nam je ustupilo sve ove Marvel proizvode na test i prvi put imaju. I prvi put Nebo radi sa nekom gaming opremom. Evo je podloga G13 ovde. To je, znači, ova velika podloga, mogu i mišta se tu da stanu. Imaćemo i Marvel Gaming komplet na testu. Kao što vidite, znači i mišta se tu rastavio bez problema. Tako da ćemo podlogu ovu da sklonimo odmah, zato što u njoj nemamo ništa pretjerano da pričamo. To je pričamo tokom recenzije o kutiji, nemamo pretjerano da pričamo. Hteli smo da pokušamo da ova podloga, G13, tako se zove? G13. Jednostavno pokriće vam sve ukoliko želite i onda nismo hteli da kvarim utisak sa drugom podlogom. Sa nekom manjom podlogom da biste vidjeli koliko je stvarno. Testirao si, koliko si testirao? Desetih dana. Nedelju dana sam imao, jači. Desetih dana. Znači ja, čep je stvarno zadržan, kako si mi rekao. Znači, obšiveno je okolo, nema da miš da prokliza, nema, bukvalno nemam zamerku nikako za nju. N1 ima, samo, možda je malo uža nego što treba, ali generalno nemam više od toga. Inače, koliko vidim i ne klizi. Pa da, znači, stvarno, je gumirano. Stvarno ne klizi, super. Ostavite vi sami oscilacije na mikrofonu. Znači ono guma dole, ekstra, znači stvarno nemam zamerku. Sad ćemo da krenemo od tu više. Vidim Marvel logo, ajde završi kad sve već počeo. Vidim Marvel logo ovdje na početku. Da. I u elipsasti škrtio. Ali pazi, nije elipsasti, ovo je 3D logo. Viš? Aha, da, vidi se, to je 3D logo, jeste, moja greška. 3D i nije elipsasti, nego kao 3D. Inače, stvarno je super za neko ko hoće crveni, crni fazon. Crveno-crno su da prolazi. Da. Tako da je super su radili. Marvel, znate, došao je prije par godina, Nebo je prvi put uvezlo neke Marvel proizvode, imate kod njih da pogledate. Imate, znači, 5% popusta. Da, ako se pozovete na Štreberi kodom. Znači, pozovite i kažete Štreberi, nas poslali i vi ćete dobiti 5% popusta na bilo koji proizvod što oni imaju u ponudi. Jeste. Ako ćete početi u slabim mišljima. Sa tvojim mišljima krenemo. E, gledaj to. Za ovog treba više. Prvo, evo pakovanje. Što nije unutra, pa imali smo problema da ga vratimo. Da. Da, nismo mogli da ga vratimo, ne znam što. Ali na kraju smo vratili samo kutiju i ovo. Znači vidite, tu leže miš, ovdje će kablovi, inače stvarno je solidan dizajn. Solidan dizajn, ima neki, šta je ovo? Paralelogram. Paralelogram je. Jeste, ima paralelogram, vidite. Stvarno je lijepo, ono, ne možda kažeš da je, mislim, unutra je loša, nije nešto od plastika. Da, nije nešto unutra pitati, ali biti od spolja dosta. Ali spolja je super, i evo sad, tu sve pišeš što se tiče Marvel, sada moje utisci. Sada možete vidjeti da radi u 7 boja, i vidite na slici kako to zapravo radi. Jedini problem što sam našao, vidio si ti, što se tiče tog osvjetljenja, jeste da im senzor. Odnosno optika, menja se boja, znaš kada promeniš? Da, crvena smeta dosta tome, led i ovdje, to je mana.
Video si ti pokazati. Ja sam inače testirao isto 10 dana. Kao što sam rekao, i čepi sam pokazao ta LED, nije LED, odnosno ova optika. Kada se recimo su oči sa plavom bojom, ona bude ljubičasta. Ali to donekle daje cool efekt. Da, super, ja sam ima prelamanja i izgleda stvarno lepo. Još nešto što smo vidjeli kod Miša jeste da nema dugme za promjenu boja i da ne možete nikog drugi promijeniti boja, nego kako, odnosno to kako pomerati Miša, tako se boja menja. Pazi, Miša 10 evra, imaš... Ali, za 10 evra stvarno ne smemo da ga kupimo. Kupiš Genius Miša, on košta... 1200 dinara, 300, jeste, vrata, a nema, ni nema, osvjetelj, nema ništa. Nema ni klikova sa strane, ni... Inače, stvarno solidan miš, možda treba malo vremena da se naviknete, ali kada se naviknete, miško, miš što se tiče tog segmenta. Osim LED osvjetljenja tih 7 boja, što je super, vrati, ne znam, miš nisam vidio osim Marie Jaguar, vrati, jedino nudi te malo jeftinije miševe sa LED osvjetljenjem. E sad... I imamo dva dugmeta ovdje sa strane. Imamo pleten USB kabel. Da, to je super, znači ljudi, za 10 euro pleten USB kabel koji je dugačak 1,5 metar, to je stvar, imamo na kraju... Kod ovdje nije pozlačen, kod mene jeste. Imamo na kraju, znači, kao što vidite, i Fairplay USB imamo na kraju. Znači, miš je stvarno super, kao što vidite, naslikan je škorpion. Pozadnje imamo neke karakteristike, stopice su, stvarno su ono podlogo, stvarno su ono podlogo da kažem. Lepo klizi sve. Znaš kako, kad navikneš lepo leži u ruci. Da. Kvalitet izrade nije nešto, ali pretjerano, kažem ali opet. Za taj novac stvarno bolje nećete uspjeti. Probao sam čepi miš, on košta tipa 3 puta više. Ali taj miš je mnogo bolje kvalitet izrade nego. Ali kako da kažem sad za da... Za 3 puta skuplje nešto da je mislim, toliko bolje. Lepo hotaster ima, nemoj što vam je hotaster, jedno što sam primetio jeste kad uzeš ovaj scroll, znaš. Jeste, ako malo ideš što nije lepo tu. Zbog navike te, kod ovog miša to nije problem, isto ima rupa, ali je blaže, mnogo su blaže tasteri, ako ti slučajno propadne prst nećeš imaš problem. Imamo također dugme za promjenu DPI-a. E sad, to je mana kod ovog miša. A glupo što su napisali DPI plus i minus. Dobro to, DPI opsizi kod ovog miša su loše urađeni. Znači imamo 500, 1000, 1500, 2000, 3000, 4000. Sad ćete svi da kažete pa to je okej. Okay. Pa kad ste stavili ovoliko, ovo trebalo je da bude 1250. Naprimjer, ja sam između 1000 i 1500 i meni smeta. Ali kod ovog miša pričat ću kasnije kako to da rešimo sa najlakše moguće i još bolje rješenje nego kliknjenje na ovo dugme. Ajde se ti završi sa tvojim. Okej, okay, promašao sam. E sad sam vidio da je dužina kabla 1,8 metra i klikovi su definisani na 3 miliona klikova. Što je okej. Okay. 10 evra i 3 miliona klikova, ne bolje, znam što da čekaš. Inače DPI do 2400, što je okej. Okay. Priču sa jednom klipu, gaming oprema stvarno nije potrebna toliko koliko želite se baviti nekim gamingom. Amaterskim gamingom. Jednostavno, kako da vam kažem, bitno je da se naviknete na opremu. Pa jeste. To sam ja baš pričao u klipu. Stvari navike. Ja sam savršio igru Counter na Genius Mišu. Nekom sam sa onom IBM da Saturnom, na primjer, da bude najbolji u Doti. Ili u nekim, ili u Vovu, a neko će sa, da bude najgori sa najboljom tastaturom, na primjer Strix Pro, Taktik. Kažu ti samo foru navici. Pa znači, da. Znači, jedini problem što je gaming miš stvarno, gaming je vratno zbog LED osvjetljenja. Pa da, tako su. A imamo tri pravilne DPI, 800, 1200, 1000, sad ću da ti kažem tačno. 800, 1200, 1600 i 2400. Znači imamo 4 opsega. I sad ovdje piše plus minus DPI, ali to je zapravo jedno dugme. I nema plus minus DPI već kada okrenete ceo krug, on se vraća na 800. E sada, šta se vaš provalio da nekad scroll malo me zesu. Ali nije to... Nije to mana. Nije to, možda sam ga i ja nešto, znaš. Da. Inače, stvarno su senzori solidni. Stvarno je navike dosta. Znači, ne mogu da kažem da je miš lošo, za 10 evra je super. Znači, miš je stvarno... Se tiče, nema šta više da kažem, pleten kabel 1,8 metra, imamo 6 klika, jedino što ne bi ga svrstao gaming je zbog toga, zbog ova dva dugmeta. Pa dobro. A ove dva dugmeta su više za browser. I propadaju nekako. Znaš, ne programiraju se, a jeste, dobro, ali kad stisneš jače, vidio sam neke komentare, kaže kad stisneš jače, one, ljudi, propadaju. A vi neće da stisneš zapad. To nije namenjeno za sivanju nekako. Okej, okay, kvalitet izrade je solidan, ali... To su sve ti pod rukom, ali ne mogu da kažem da je lepi miš, kladek je, sve mu je solidan. Okej, okay, ajde sam generalno, koja bi mi ti nagradu dao? Nagradu? Pa ne mogu da mu kažem nagradu, ali kad pogledam neki performance cenu, možda 8,5-10. Ja ali ne da kažem performansu, nego performance kroz cenu. Cena. Znači dobijem 8,5 od 9 do 10. Imamo miševi koji su stvarno ono perfekti za tu cenu. Jednu stvar sam zaboravio da kažem kod ovog miša. Šta? Znači što ima stvarno, ima USB konektor taj i kabel je u plavoj boji. E sada, koliko bi se slagalo plava boja sa ovim Marvelom, inače 7 boja, radi super.
Da. Ali plava boja je uglavnom, sad će kažete Marvel je crveno, trebali su crveno da stave možda, pa ne, super, plava je okej. Ne znam koliko vidite, evo slikat ćemo i udarit ćemo snimak neki ispred, ima fenetnu jezgru i ovo plava boja, plava crna, super. Znači stvarno 10 evra je super i na nebu sajto pogledajte, imate da kupite koliko je 1000 i... 12 evra, 12 evra, prvo 10 evra se zaokružilo, oko 12 evra je uglavnom taj miš, imate na nebu sajto, koliko se pozovete na naš kod, Štreberi, imat ćete 5% popust, odnosno koliko mu dođete, oko statine dinara. Pa dobro, ali da, opet znači. Pa 100 dinara, to je za poštarinu, pa da. Što da platiš poštarinu ako možeš da se pozoveš na Štreber i da dobiješ... I sad da kod. Pređemo na ovog ovdje gospodina. Ovo je bolji miš od ovog i skuplji, naravno, tri puta skuplji od ovog miša ovdje. Ozak je G923 i kao što vidite kutija je skroz drugačija, znači ovdje skinemo ovaj karton, ovako. Meni se sviđa to. Skinemo i onda ga moramo ovako da skinemo ove kao osigurača strana. Samo što ste smotani kao ja, nećete mu uspjeti, što treba nokti. A ja trebam tu sam kratak sa svojim noktima, bukvalno. I okrenemo i idemo unboxing. I dobit ćemo miš ovako. Znate, super miš, stvarno. Pogledajmo tu boju. Ovako. Izađemo, izbacimo ovako sve, tu je kabel. I skinemo odmah ovaj, ima zaštitu. Da bi imamo tvoj zaštitu. Ima zaštitu, nije. Dobro. Nije. E sad vidimo da je pozlačen USB. I kabel je kvalitetnije pleten. I kao što vidite, kad ga dobijemo, nema nikakvih onih vezica bednih i to, nego on ima svoju vezicu oko kabla, koji je kao čičak traka. I samo ga odmotamo, kabel je... Ovaj miš je 1,60 m. 1,60 m. Ovaj miš je... Evo ako ću. Isto 1,80 m. Ajde kažemo kabel, koliko je... 1,80 m. 1,80 m. 1,80 m, kao taj. Generalno, kad vidimo kabel, vidimo da je drugačiji dosta od ovog. Drugačiji kvalitet kabla. A, ovaj, vidi, pipni ga. Pipni taj, pipni. Taj kao da će malo... Ovaj, ovaj mi je... No... Mislim da je kao da je malo stegnut više. Plastificiranje ovaj kabel, jeste, preko. Vidi se. Dalje, imamo pozlačeni USB. Što je prednost odnosno novo, ali džaba vam pozlačeni konektor ako ga nemate na ploči. Pozlačeno. Jeste, da, baš to. Ili napadno USB-u. E sad kad vidimo dizajn miša, dosta lično onog Dead Addera, Rizom. Pa da, ali... Znaš kako, ne razlikuju se da kažeš od dizajna mnogo, nisu odstupali mnogo. Pa uglavnom je isti, pa, dobro, da te vidiš, dva dugmeta tu. Taj ima nekako mnogo kosa ovako. A ima ovde, vidiš ovo. Da, da. Ali inače nisam rekao, šta nisam rekao, ovo je miš za... Za pol. Za pol. Za pol. Mislim, možete... Za klov nije, ali... Pa može za klov, vidiš. Ali najviše za pol rađe. Ne znam taj kako je rađen. Daj mislim da je za close zbog tog te izbačeva. Sad, sad ćemo pričamo što je nešto zanimljivo za mene. Znači imamo ovdje za promjenu DPI-a, ova ima više, ima šest načina da menjate. Misliš jedan način, šest režima? Tačno, da. Imamo scroll koji svetli, znači ova sve ovdje bela linija svetli unako, prelep je miš. Stvarno, oduševio se, kad je stavio na sto, oduševio se. Još sam rekao, gledaj brate kako svetli. Ovdje imamo dva tastera koja nemaju problem kao novo mišu, znači imaju kratak hod i ono, eksa, stvarno. Mogu samo da kažem nešto. Šta? Jesi vidio onaj proking build kako se menja u krug? E, na to je podsjetio. Pa, to je, taj, to je taj tip RGB-a. A znaš da bi mi isto podsjetio, da bi se taj miš recimo klopio uz NZXT, oni, proking build. Da, znaš da bi se uklopio fenomenalno, bi to bilo sve stavio. E sad kad vi pomislite već da nema više tastera, inače miš ovako ima malu kosinu na desnu što je prilagođeno ljudskoj desnoj ruci, za levu ruku baš i nije. Ali, da pređemo na stvar dalje, znači ima ova dva tastera ovdje i sad kad vi mislite da nema više tastera, ima još jedan taster koji je ispod, e sad da li je glupo pozicioniran, stvarno ne znam. Ovaj taster služi za menjanje profila koje vi podesite u softveru, znači za ovaj miš postoji poseban softver koji je sam napravljen za ovaj model miša. Kroz softver, evo sada prolazimo uz muzikicu, tako da dok provrtimo softver vi uživajte. Još nešto zanimljivo za miš, ja sad imam svoju memoriju unutra. Naprimjer, ja sam kući na svom računaru podesio profil da mi boja ide ovako u krug. I onda kad sam došao ovdje kod njega, u bocu u njegov računar, isti profil je ostao. Znači u istom smeru, isto sve, iste boje. To je stvarno ekstra, znači 8 profila pamti u sebi.
Aha, u sebi pamti? Da. Znači ne pamti, pamti software kao software, nego u sebi ima memoriju. Osam profila pamti u sebi. To smo vidjeli kod Cooler Master isto. Da, naprimjer, uzmeš miš. Dobro. Podaješ profil kod sebe kući. I naviko se na to mišu da igraš kanter. Odeš u igranicu. Ponašaš miš, bocaš, isti profile imaš, super isti to. Sensitivity, super, nemaš potrebu da misliš da u Windowsu se cimaš da namestiš kako ti treba. E, kad sam malo pre rekao za to za DPI, da između 1000 i 1500 meni ne odgovara, u softwareu imamo mogućnost da podesimo DPI od 1 na skala od 1 do 10, između tog kog ste vi stavili, naprimjer 1500, i sad možete da smanjite, ili možete da stavite jače. Naprimjer, meni stoji na 6, zato što mi tako odgovara. A sad, šta mi možda mana, tegići? Težak je. Jeste težak, ali mogli su možda, znaš kako? Ja u globalu volim teže miševe. Ja imam veći osjećaj pod tim težim miševima. Gledaj ovi, mnogo bi lako, lagan, mnogo je da ću lagan. Taj namen je za FPS. Ali, brate, miše stvarno, trebalo bi možda dan dva da se navikne na miše, ali kad sam se... Ja na ovaj, pošto ima neki del, onako da kažemo... A ti si levoruk. I sad je malo bilo teže, sad sam baš primetio da nije simetričan, u odnosu na ovom. Ali ja desno ruku koristim više. A desno? Nikad levo nisam držao. Ozmi? Ne umem. Kako? Levo mi je nukavno. Ne znam te. Ja sam mislio da koristiš... Ne, ne. Aha. I sada stvarno, ovo je simetričan, što možda koristi levaci, ali ovdje već drugačije. Levoruk. Da, levoruk. Prosto je. Što je stvarno... Mene je uredio. I kvalitet izgleda je super. Da, mnogo je bolji. Inače, ovo kako kaže Dule... Napaljeno, ali bestio. A dobro, solidno, lepo taj da sve. Taj nekako mnogo mi je... 7 boja. Mi je. Ovo je minimalizam, u RGB minimalizam. Retko za vidjeti, ali istina je. Meni se sviđa što znači, svetli Marvel logo, svetli scroll i ova linija okolo je prelepa, stvarno. Čini mi se da ima više od 10 profila osvjetljenja, znači... Buf. Vidjeli ste kroz software da idemo detaljno, stvarno bi se mnogo zadržali. Na što je još fora? Što? Makro. Staviš makro key na tastaturi. Aha. Na primjer stisneš K i on ti onda klikuje miša. Ti onda kliđeš na mišu. I to se isto pamti u memoriji miša. Ovdje? Da. Super. Pamti znači makro je. Isušena prednost. E sad, za koji stil držanja? I sad se možda se smijete, ja ne držim nikako miš. Mislim, nijednim od stilova. Zato što to moje, on drži ovako miš. A moja je, naprimjer, Cloud Rip 1 držite skroz izvan miša i samo sa ova dva da mrdate ovako. A ja nasolim ovaj deo ruke na miš i ovako sa ova dva prsta. Znači to nije ni palm, ni finger, ni Cloud. Fingertip je ovako. Moje držanje miša je najbliže Cloud, pa onda ide ka palmu i tek onda je na finger. Pa ću se diskutuju u jednom klipu o prstama držanje miša. Vidite, nešto između je ovo moje i tu mi se svi smeju kao kako držiš takvu mišu. Pa jednostavno navika. I sad, na primjer, kad treba držim miš ovako, meni je to katastrofa, znači... No što je fora? Klovu se najviše koristi u igrica, viš, FPS-u. Da, to što... Jer imaš brže taste, gledaj ovdje, ovdje ti treba opet malo da... Da, moraš cijelu ruku. Ja recimo polu sam naviku zbog RTS igrica. Ja sam između. Navika, klikuj se čuje ovako, inače ga mikrofon tu. Ima bolji hot taste, ne pričamo i scrolla i sve. DPI. 4 miliona klikova. U odnosu na 3 ovdje. Pa dobro, to je... Ovo daj taster se čuje. Da, to sam samo okejto, ne znam što je... Samo što je na dnu taster. Ne znam, sad trebate recimo igrati igru, sad vi hoćete da pravite profil, morate čuje. To je mana jedina. Recimo, mogli su da stave ili treće dugme ili ovdje još jedno. Ili u sklopu tipa software da se ovo ugasi, a može to recimo? Šta? Da se ovo dugme reprogramira u to. Mogu da se reprogramiraju tasteri. Aha, super. Što ga definiše u gaming miš? Ovdje ne možemo da reprogramiramo tasteri. Ovdje možemo svašta raditi svojim mišom i stvarno... Znaš kako ja definišem gaming miše? Ne u odnosu na DPI, ni u odnosu na senzore. Ja gledam osnovu toga da mogu da zapamtim makro u njega i da kad ga odnesem na neki drugi račun da mogu to. Što znači da treba software i da ima software da ga sredi to. Tako ja definišem gaming miše. I recimo vi odete na neko takmičenje, normalno ćete proneste svoj miš. Pa logično. I svoj makro i sve to. I tastaturu i slušalice. Znači sve ćete svoje da poneste, a ne da poneste da igrate na njihovi. Da. Razlikuj se, ne možeš da sad tripla ja sam navik na ovaj miš i da pređem na taj, opet treba vreme navikavanja. Da, treba, stvarno. I tad vam se programirao, tako? Da, ovo dva su programe. Što znači da može se koristi u Doti, Lolu i tako dalje. U odnosu na ovde koji ne može se programirao, već se koristi za browser samo. E pa to je ovdje već druga priča. Pa, za to je, kažem, taj više game nego ovaj. Ovo je dosta bolje od tog. Kao što vidite sad ide snimci, osvjetljenje je prelepo.
nemam reči za, za osuđenje, minimalizam na nivou, u sve, uz NZXT proizvode, uz nove Cooler Master ventilatore, znači, svuda će se uklopiti. Minimalizam ide svuda, znaš. Pa da. Zato je volim minimalizam. Ali vidiš da je možda da ga upariš, znaš. Pa da. Taj bi recimo mogu uz bilo koji build, uz naranđasto, belo, crveno. Da, da. Zato što imate RGB, ovo je bukvalno RGB, znači 67 miliona boja, možete bilo koju boju stavite. E sad, naš sam man, da ne lažem. Boje su malo, nisu dovoljno eksponirane. Ali meni se to sviđa. Slabe su. Prvo sam stavim našu naranđastu boju i onako, blede. To mu je možda jedna mana, ali kada se upale roza, zelena, žuta i plava da se vrte. Zbog boga je verovatno to. Zbog linije, tačno da, bela linija, ona ga... Ona ga uguši, znaš. Jeste, dok ovdje recimo nema RGB, već znači, 7 vrsta osvetljenja, kao što piše. Pa ne znam što da komentariše, podloga je super stvarno. Dobro, da. A stvarno su kao i vidite ovdje stopice te, mislim ova guma, guma da nije stop. Guma, svaka podloga je gumirana u glavu. A zavi, nije svaka, nije svaka, kažeš. Nije svaka. Dobro. Da, dobro, uglavnom to je to. Miša, preporuka, ocena. Ocena Miš za 4000 i nešto, 9.5/10. Super, stvarno je super, sviđa mi se Miš. Inače, stvarno mi leže na moj... A, znaš šta mi sviđa? Ovdje je previše spušten. Ovo je malo podigao. To leži Miš, super Miš za ovu. Stvarno leži na ruci, e sad kabel, kabel je super. Malo... Kabel je ekstra, nego se meni se uvrto. Pravio sam si sebi okay. Cable management iza računara, pa sam ga terao kroz kanalice neke. Inače, ojačana soba Miša. Dole. Sviđa mi se, mislim... U cenu rangu 30-35 euro mi očekamo da kabel da, bude plaćan. Plete naračan i sve to. A u cenu rangu 10 euro to se basiš i ne očekamo. I ne očekamo, ali dobili smo ga. Tako da, eto, to je jedna stvarno pozitivna. Mislim, meni nikad nije kabel pukao, ne ono je običan. A, ni meni je, bre. Ali primeti se, izgulji se nekad, znaš. Da, vremenom se skine ova izolacija i to je bilo to. Uglavnom, i ovdje imamo... Zahvaljujemo se da, nebu. Da, jezgo, inače nisi rekao da ovdje ima zakačka, neka? Da, da, da ga zakačite za... Jeste. Za vezice. Za vezicu služi. Da poluču vezicu i zakačite se kao u snop. Aha, za to služi. Aha, dobro. I eto, to je bilo to. Zahvaljujemo se nebu što nam je omogućilo ovu recenziju. Pogledajte koliko na sajtu. Imate sve linkove u opisu. Znači imaju i slušalice koliko sam video. Slušajte, još imamo Miša, imamo komplet jedan koji će biti uskoro na testu. Okej, okay, to je to što tiče te recenzije. M316, kao što smo rekli, imamo na giveaway-u. Zapratite na nebo, to je obaveza na Facebooku. Ako želite na Instagramu, nisu nam rekli, ali ajde dobre volje da svi, njih, svi mi podržimo. Njih podržimo na Instagramu. Zapratite našu Facebook stranicu da biste vidjeli, ukoliko ne prisustujete live-u, pošto će biti naredne nedelje u live-u izvlačenje, da ne kažu, ej, na mesto, izde za ostu objavili me dobitke. Ne, ne, kao što znate, svake nedelje radimo live, izlačenje. Pa ćemo u toku sljedećeg live odraditi i izvlačenje. Izvlačenje dobitnika, tako znači za 6 dana, pošto ova recenzija ide u ponedeljak, a u nedelju će live. I ukratko, šta bi dao na kraju ukupno Mišu? Ovo Mišu sam rekao sam 9.5, znači jedna jedina mana koju sam našao jeste što je taj taster dole, ali on može se reprogramira, tako da... O, vidiš da si našao! O, vidi sljedeća recenzija! O, gaming combo! Vidite koliko nas znači da podržite naš rad i pogotovo nebo. Inače, da nije neba, ništa od ovoga ne bismo videli na testu. I pitali ste me za mišljenje o Marvel proizvodima u live-u. Jednostavno, sad možete čujete moje mišljenje o Marvel proizvodima. Mogli smo pričati samo lajčki ovako. Da, šta su drugi rekli. Sada možete da čujete naše mišljenje. Uskoro će biti i ova recenzija. Komplet. Ovo je tastatura, miš i... I podloga. Biće giveaway za NZXT-om, tako da biće ludnica, giveaway-evi samo će da padaju. Da pršte proizvodi. I to bi bilo to od naš tebena. Ćao! Samo da slušam sve.